16 dana aktivizma u borbi protiv nasilja nad ženama je svetska globalna kampanja koja obeležava više od 1700 organizacija u više od 100 država širom sveta i ona obuhvata nekoliko važnih datuma u okviru tih 16 dana. Počinje 25. novembra na dan borbe protiv nasilja nad ženama. Nakon toga se obeležava 1. decembar, dan borbe protiv SIDE, 3. decembar, svetski dan osoba sa invaliditetom, 6. decembar, dan Montrealskog masakra ili dan sećanja na femicid i završava se simbolično 10. decembra na svetski dan ljudskih prava. Ono što se danas dešava ovde jeste da se sastaje Komisija za rodnu ravnopravnost u proširenom sastavu, da se malo govori o tome šta se do sada radilo, kakvi su podaci što se tiče Srbije, kakvi su podaci u Pirotu što se tiče nasilja nad ženama i koji su to pravci koji su i aktivnosti koji su pokazali dobre rezultate u poslednjih nekoliko godina i na čemu i dalje treba raditi. Sa kojom se temom vi predstavljate danas? U čemu ćete govoriti? Nasilje nad ženama u Srbiji je tema koju ja predstavljam. Znači, ja sam prikupila podatke od Autonomnog ženskog centra, zatim iz Observatorije za praćenje nasilja nad ženama i tako dalje. I imaću PowerPoint prezentaciju koja bi trebalo da oslika stanje u Srbiji. Tako da je to ono što ću predstaviti. A inače, naša organizacija isto tako obeležava 16 dana aktivizma. Mi to obeležavamo moderiranim diskusijama i projekcijama filmova, dokumentarnih i igranih na različite teme u skladu sa ovim datumima koje sam pomenula.